Osijek Rijeka 1-1, Matija, vrijedan bod, tvoj pogodak, ali jako dobra igra na kraju svega. Pa možemo biti zadovoljni s ovim bodom, jer igrali smo po iznimno teškom vremenu. Stvarno ekipa je dala sve od sebe i evo, ovaj bod nam dobro dođe. Za samopouzdanje, igra je bila solidna, po ovakvom vremenu je bilo teško razviti neku igru, tako da možemo biti zadovoljni. Koliko je taj snijeg ostavio traga? Je bilo teško kontrolirati loptu, skliska igra? Pa je, jako teško. Lopta je bježala, sklizak teren, stvarno i kopačke nismo mogli, isto i u kramponima smo svi bili, svi smo se klizali, tako da evo prvi put igram po ovom snijegu i teško jako. Šta si mislio kod 11-terca? Je bilo teško, kod kaznenog udarca, je bilo teško pucati upravo zbog tog snijega i zbog nekakvog pritiska da se vratimo u utakmicu? Pa malo, jer sam vidio blato ispred točke, ali ništa, smirio sam se, znao sam gdje ću pucati i dobro sam pogodio. Hvala ti puno. Hvala vama.